Meštani ove ulice bili su ugroženi od poplava i izlivanja fekalija. Sada su svi njihovi infrastrukturni problemi rešeni. Urađena je fekalna i kišna kanalizacija, rekonstruisana je vodovodna mreža, a bit će urađeni i trotoari. Kao i u svakoj ulici, asfaltu su se najviše obradovala deca. Danas smo dobili asfalt i moći ćemo da igramo fudbal i da vozimo biciklo. Svi smo jako srećni i zadovoljni. Gotovo svi meštani ove ulice izašli su iz svojih domova i sa oduševljenjem pozdravili predstavnike gradske uprave i zahvalili im što je njihova ulica asfaltirana. Dobili smo danas asfalt sa komplet infrastrukturom, voda, kanalizacija, fekalna i kišna kanalizacija. Ovo je druga etapa u toku ove godine koju završavamo. Prethodna je bila ovaj deo. Ovo je za nas danas mnogo, mnogo značajan i lep dan. I želim u celom Novom Pazaru da svaka ulica bude kao i ova naša asfaltirana i da se narod osjeća lepo i da šeta ovakvim ulicama, ovakvom lepotom. A ne kao pre par dana smo išli ovde u blato. Najradiji dan što se tiče sad, kao da smo se rodili ponovo. Član gradskog veća Rešat Hodžić rekao da će se radovima nastaviti istim intenzitetom sa prvim danima proleća. Drago mi je što su ljudi pred zimu dobili asfalt, dobili jednu modernu ulicu, što neće ove zime gaziti ni blato, ni ono što su toliko godina do sad. Drago mi je ako su ljudi makar malo zadovoljni, ako smo ispunili neka očekivanja, trebalo bi da jesmo. Ono što mi sad pada na pamet, to jeste da je ovo verovatno da bude trebalo da bude urađeno možda prije 3, 4, 5 ili 10 godina i ne samo ova ulica, nego i mnoge koje smo radili ove godine. Zašto ovo kažem? Kažem iz razloga što ima još mnogo toga da se uradi, pa da je ovo neko uradio, da se setio pre 5, 6 ili 10 godina, mi bi sad radili nešto možda što je 500 metara dalje i završavali posao u ovom gradu. Međutim, šta je tu? Postoji još 3-4 bitne ulice koje će se ove godine uraditi. Ljudi to jesu zaslužili, ljudi su u pravu i svi oni koji traže u pravu su, ali mogućnosti su to što je otprilike se uradilo ove godine. Planiramo da se dosta toga uradi naredne godine. Pomoćnik gradonačelnika Nila Tesanović kaže da će se radovi odvijati sve dok to vremenski uslovi budu dozvoljavali. Sutra se nastavlja da ugrabimo još jedan dan, znači ulica Cetinska, da se ona kompletira, a danas smo počeli radove u ulici blizu SUP-a. Građani znaju da je ta ulica uska i da je tu blizu škola i policijska uprava ovih dana, znači, će se završiti i tu će biti moderna dvosmerna saobraćajnica. Također smo danas počeli sa radom posle urađene vodovodne mreže, kišne i fekalne kanalizacije i ulicu Hercegovačku, također nekih 510 metara. Ove godine ćemo odraditi koliko god budemo mogli, znači tu ulicu, ako ne, nastavit ćemo na proleće, a također očekujem da do kraja sezone ovih 10 dana se završe i ulice oko gradskog stadiona. U ovoj mesnoj zajednici se u poslednje 3 godine uradilo puno, ali će se uraditi i sledeće godine. Nema više bojaznosti od poplava, nema više bojaznosti od razlivanja fekalija. Postavili smo i zamenili smo u dužini od 500 metara i vodovodnu mrežu, tako da se ne plašimo da će doći do pucanja cevi koje su korozirale, a danas evo i asfalta, a to više nema blata, nema više prašine i ovo je jedan novi kvalitet života. Ovo je zaista jedan veliki dan za građane ovog naselja i zaista smo zadovoljni ovim što je urađeno. Pored svega onoga što je urađeno u 4. mesnoj zajednici, znamo da su urađeni mostovi na Jošanici, šetalište uz magistralu, odnosno uz Jošanicu. Urađeno je po nešto u svim ostalim naseljima sa teritorije 4. mesne zajednice. Danas smo i ovde, hvala Bogu, na sreću ovog velikog broja stanovnika i na sreću lepo vremena se poslužilo, tako da smo zaista zadovoljni. Evo, već je 5. decembar, a radovi uveliko traju. Za uređenje ove ulice gradska uprava je izdvojila oko 8 miliona dinara, a dužina ovog kraka ulice Save Kovačevića je oko 450 metara. Ukoliko se budu obistinile prognoze meteorologa, u decembru nas očekuje još lepih dana, tako da žitelji nekoliko ulica u gradu mogu očekivati asfalt.